Drží? Drží se? Už málo? Skoč, skoč, už málo. Tak, Čekaj. Ne to tako brzo, što tako brzo radiš? Ništa, tu mu stavi na mesto. Hoćeš tamo da te vozi? Ne, stavi tu. Ej, ideš da se bučiš i dolaziš, a? Da. Ajde. Hoćeš da neko voziš, mala? Gdje? Gdje hoćeš? Nikad u životu ovo nisam uradio. A? Nisam gurao kolita nikad. Apartman. Gdje, Đole? A što nisi u apartman? Što nisam, pa nisam htjela. Nisam ni pitala. Ko se ovi šta će da ođe? Ko ti je ovaj sram? Miksi legenda. Da vidiš Đole gdje spava. Gdje živi. A nemoj! Džokar. Kako ti živiš, Miksi? Kako živim? Čuti, molim. A Janjuša, njoj je život lagan. Ali ovaj nije ispod 15. Men si, Miksi. Crveno obuci, ne izgledati na radost. A što će ti ovaj kajš ovdje? Zašto služi on, Miksi? Koji kajš? Ovaj ovdje. Gde? Dolje ovo. Gde dolje? Ova sajla more. Koja bre sajla? Ovo. Odakle sam pa ja nisam u kolicima godinu dana. Ovo je za vezanje. Filipe, ili imaš jedno pivo? Daj mi. Daj dozno. Svem da ne vidi Nenad. Je li tvoje? Zoleno. Je li tvoje? Lepo te vidim. A šta je Zoleno, to je moja, šta je moje, to je tvoje. Aj, Miksi, ne praviš ilo, daj. Lepo te pitam, je li tvoje? A jebem, ovaj. Otvori prsa, Nenad, da ne vidio, stavim je tu. Za crven kapicu. Ma ću da mu dam. Ne, tu da popijem. Hoćeš ovdje, ajde baš. Da ne vidim, nemoj da sam mu rekao, meni se razredim u vrata. Briga me more, ne. I ti si crvena večera sa obukla, plus crvena naušnica. Ja sam mislio iz oke crvene naušnice staviti večera. Ne, to treba da. Kako je? Da li smiješ da piješ ti ljubav ti? Pa što da gledaš, pusti Nešu, a smiješ ti da piješ. Ti se baš uplašila bebice da ne vidiš. Injekcije primaš? Joj, vjere. Znam ja samo od jednog da si ti skrivala da piješ pivo. Joj, mi ne da. Ne, ne, ne. Na Valgetu, šta je to? Šta? Jel piješ kakve tablete? Pogledaj, kažem se da ne iđe, boga majke ti. Jel piješ kakve tablete? Tablete zašto? Treseš se ti. Jel piješ? Jel spila kakvu tabletu? Više za psihu i to? Ne. Nešto, ne. Ništa, apsolutno. Pa popi onda što te briga. Sve mi baci. Nemoj da se naleti Neša. Joj, ako naleći, ne jeba ćemo i nas trojica. Da, ja ću se sakrijem. Nije za jebancija. Živila Milja. Živio Zoki. Živio ga ti.